počinje još jedan Grand News. Pojedine poznate ličnosti konačno uživaju u životu jer su se ostvarile na svim poljima. Ipak postoje i one koje nikako ne mogu da pronađu sreću u ljubavi, ali su zato motivisane za posao i rad na sebi. Nadamo se da će u ovoj godini svi pronaći ono što traže i što ih čini srećnima. A u kratkom pregledu koji sledi, pogledajte koga smo ugostili u današnjoj emisiji. On samo reaguje kad me vidi sa ovako pun šminkom. Onako malo se zbuni, ali dobro. Nikako nisam mogla da se izborim sa zmijama u ovom poslu. Kad završim sa Grčkom, onda ću da pređem na druge zemlje. Ma kakva ljubav, ja u ljubav ne verujem više, davno. Ma ne, meni je ljubav prosto pase. Nema ljubavi. Tanja Savić očekivala je da će da postigne mnogo veće rezultate u dosadašnjoj karijeri. Pevačica se nekaje zbog svojih poslovnih i privatnih poteza, ali nam je otkrila da je svojevremeno previše analizirala sopstvena dela. Kada je započinjala muzičku karijeru, Tanja Savić sanjala je velike snove i nadala se da će nakon nekoliko godina dostići vrhunac. Ali umesto toga svojevremeno je usledila duža medijska pauza. Doduše, moje očekivanja su bila mnogo veća i nekako žao mi je što nisam mogla da ostvarim to na nekom većem nivou. Možda je zato i sve stalo. Pevačica se umeđu vremenu ostvarila kao majka dva dečaka, pa ističe da se nikada nije pokajala zbog puta koji je izabrala. Mislim da sam otkrila suštinu života preko dece, to jest mislim da sve ovo bude i prođe i ovaj posao koji volim jeste da ga volim, ali prosto kada dođem kući i kad me deca zagrle, mislim da, to je nemerljivo, to je nemerljiva radost. Ono što je pevačicu takođe kočilo, a na šta nije navikla, jesu zluradi komentari kolega i ljudi na estradi. Nikako nisam mogla da se izborim sa zmijama u ovom poslu. Mislim da je ćutanje, ignorisanje jedan od najboljih oružja protiv svega, protiv zla. Slažite mu da sam sinoć pokupila ljubav nogu, pukla ga do prvih kola, pa se valjala po krovu. Tanja je prečesto razmatrala sopstvene postupke i pitala se da li je ona krivac za određena dešavanja, ali je vremenom naučila da ne prima sve k srcu. Previše sam analizirala neke stvari, da li sam povredila ovog, da li sam ovo nešto, da li sam nešto rekla, pa i tako dalje, i tako dalje. I mnogo puta kada su mi se i lapsusi dešavali, bilo je ono, jao, kako će ljudi to da shvate, međutim, sad me nije briga. Pevačici je drago što je publika i dalje voli, kao i kada se tek pojavila u zvezdama Granda, jer smatra da poseduje X faktor koji je neophodan za javni posao. Kako zračiš, tako i privlačiš u stvari. Ljudi koji su me toliko godina voleli, oni me vole i dalje, da zbog toga, verovatno što postoji nešto ono u meni. Neki kažu, ja vratila se Tanja punim sjajem. Mislim, ja sam uljubila tu, nisam se ja tek tako vratila. Zatrovi doktori ne znaju što, moja bol odbija antidepresive. U noć bi mi leko kod Dom Perignon, večeras loš tvojim imenom se piše. Pevačica trenutno promoviše numeru Oči boje viskija, te nam je otkrila kako su sinovi reagovali na istu, kao i suprug Dušan. Voli moj sadašnji styling, to jest u spotu kako izgledam. Mlađi sin je počeo da peva pesmu, to sam zarazio se. Tako da svi smo se zarazili, stvarno. Na kraju intervjua Tanja nam je poverila da priželjkuje da snimi kvalitetnu baladu, ali da ni jedna numera još uvek nije pronašla put do nje. Jelena Kostov uživa u ulozi majke
i smatra da ništa lepše ne postoji od toga. Pevačica se trudi da ne razmazi sina Miliju, mada ne može da bude stroga prema njemu, a saznali smo i sve njene dalje planove. Daj malo stani, vazduha daj mi, sve je ovo brzo za mene, nikad volela nisam nagle promene. Jelena Kostov ponovo je postala plavuša. Pevačica je željno iščekivala dan kada će vratiti staru boju kose, a tamnu nijansu želi zauvek da zaboravi. Nisam to bila ja i džaba su mi ljudi pričali da mi je lepo i da je seksi i da je sve to ne, jer ti znaš kako smo mi žene, ako nismo u potpunosti mi same zadovoljne, džaba priča bilo ko. Smeđa boja kose nije joj loše pristajala, ali izgleda da je samo njen suprug Miljan istom bio u potpunosti oduševljen. Pa mislim da on jedini kome se tamna boja sviđala i on je jedini kome sam ja bila tako najseksipilnija. Onda rekao da li to da shvatim kao da budem manje seksipilna sa njegove strane ili se njemu stvarno to dopada. Oni su ozbiljno smorio kad sam se ja ofarbala, sad nazad, konfuzonu zašto se to uradila, stvarno ti ono bilo mnogo dobro. Pitali smo Jelenu i da li je sin Milija odreagovao na maminu promenu frizure. On samo reaguje kad me vidi sa ovako full šminkom. Onako malo se zbuni, ali dobro. Od kada je postala majka, Jeleni se život izmenio iz korena, pa sada slobodno može da kaže da je ostvarena na svim poljima. Ja sam se uvek radovala i maloj dečici i bukvalno kad vidim trudnu ženu stvarno, ja se istopim, to su neke emocije nenormalne bile, ali dok se ti stvarno ne ostaviš kao majka, ne možeš da ostaviš tu pravu ljubavi. Ja i dan danas pitam Miljana, da li je moguće da se neko ovoliko voli, ali da li je to moguće? Znaš ti kad dođeš kući stvarno nekad te napolju iznervila milion ljudi, nije ti baš nešto potaman, samo kad ga ugledam s vrata i onaj njegov osmeh, brzo puzi da ga uzmem, to je to. Sa sinom Milijom Jelena nema nikakvih problema, jer ističe da je vrlo mirna beba. On je anđeo od bebe. Svako ko je došao, on je anđeo jedan. Svako ko je došao kod mene, ko je upoznao Miliju, u fazonu su bili, da li je realno da ovo dete tako? Mi želimo 10 ovakvih i mogli bi 10 ovakvih da čuvamo. Iako se Jelena trudi da odvrati sina od nepoželjnih aktivnosti, čini se da se još uvek nije dogovorila sa suprugom šta će mu dozvoliti, a šta ne. Odlači mu pažnju sve ono što mu ne treba da mu odlači pažnju. Puna je kuća igračaka, njemu to više apsolutno nije zanimljivo. Zanimljivo mu je sve ono što ne treba i što ja ne dam, ali kad sam ja kući, tata sve daje i onda sve ide u pogrešnom pravcu. Da, zato se sad njemu više obraduje kad ga vidi, jer je on u fazonu, ma daj mu, samo neka bude miran, znaš. Kažem, ne može to tako, vaspitanje. Prema svome zimcu, Jelena ne može da bude stroga, a i kada je pokušala, samu sebe je nasmejala. Ja pokušavam, ali ne ide mi to uopšte, ali neka to sad ostane tako, pa za par meseci sam rekla, ops, prepuštam tata tebi, tu strogu stranu, pa ti vas pitam i njega kako treba. A i mislim da muškarac treba da bude stari. Ja, pa za, možda nam ćeš ti mene, ja neku strogoću da izigravam. Ne umem. Samo šta ćeš mi, nisi moj tip, da me sludiš ko najgori trip, to što volim te, to ne računa se. Pevačica trenutno priprema album Prvenac i snima spotove za nove numere, pa publici najavljuje mnoge novitete. Hej, srpski, pričam ti! Vanja Mijatović i Daniel Pavlović imaju jednu zajedničku stvar. Oni uživaju u samoći i ne veruju da može da im se desi ljubav. Pevači su nam otkrili da su posvećeni poslu i prijateljima, dok smatraju da je ljubav precenjena. Signo mi da suzi ti so, nagla so na prospati so. Vanja Mijatović često putuje u Grčku i ne krije da obožava ovu zemlju, a saznali smo i za jedan plan koji je skovala. Pa imamo u planu da obiđemo stvarno sva ostrva moguća i nemoguća u Grčkoj. Znači sva ostrva u Grčkoj, to mi je nekako neki jedan od ciljeva, to me prosto
čini me srećnom. I volim ostrva i volim i Grčku. E, kad završim sa Grčkom, onda ću da pređem na druge zemlje. S obzirom na vreme koje je do sada provela u Grčkoj, pretpostavili smo da je odlično naučila grčki jezik. Katalaveno, ke milao, ala de milao poli, zato što se stidim. Razumem, ali ne pričam mnogo zato što se stidim da propričam. Treba biti u nekoj zemlji čiji jezik učite, pa da se to usavrši, onako da se dovede do perfekcije, a ja nisam provela dovoljno vremena da bih usavršila jezik. Nije ljubav to, kad me zagrliš, kada oči sklopiš, Vanju zamisliš. Prisetili smo se i da je Vanjina najduža emotivna veza bila sa jednim Grkom, pa smo pomislili da joj je on bio najbolji učitelj. Pa nije me on baš naučio, mislim jeste jedan deo, pa sam onda ja sama uz neku grčku seriju koju sam našla, pa sam to gledala i tako sam učila. Ono što smo u poslednje vreme primetili jeste da pevačica preferira isključivo crne odevne kombinacije, pa smo se zapitali zbog čega. Ja se osjećam mnogo lepo u crnom, retko sam raspoložena za crvenu boju, moram da budem baš raspoložena da bi nosila crveno, jer crveno me uznemiri jako i pričala sam već da ne mogu da spavam kad je, recimo, da je crvena posteljina. Da. Ja hoću da živim, neću ranjena da cvilim, ja sam ta koja ostavlja. Takođe, učinilo nam se da pevačica zrači posebnom energijom, pa smo je pitali da li je zaljubljena. Ja, nemam ni simpatiju, nemam nikog. Ja sam devojka koja voli samoću. To jest, prija mi samoća kada nemam partnera. Prekini moj krik ako te zaustavi. I Daniel Pavlović očigledno voli samoću i uopšte ne razmišlja o ljubavi. Ma kakva ljubav, ja u ljubav ne verujem više davno. Meni je ljubav prosto pase. Nema ljubavi. Generalno nisam neko ko u ovom periodu svog života traži uopšte ljubav, niti mi je ljubav trenutno potrebna u vidu tog nekog partnerskog tipa. Pre nekoliko meseci asistirali smo Danielu dok je učio vožnju, pa nas je zanimalo da li je uspešno položio vozački ispit. Vozi me, evo kolima sam došao, da, pa polako, malo sam ga ogrebao pre neki dan, šta ću, početnik sam. Ušao sam u neku ulicu, skroz usko i ovako kako sam se okrenuo, bio je to neki metalni stub i ja ga malo zakačim. Zanemarit ćemo Danielu ovaj propust jer svako ima pravo na početničku grešku. Naša ekipa nastavlja da radi istim tempom, pa od sutra očekujte najnovije priče iz života poznatih ličnosti. Ostanite uz kanal Grand Televizije. Doviđenja!